Jedno od omiljenih mesta za šetanje Nišlija, ali i turista, jeste Niška tvrđava, koja predstavlja jedan od simbola grada. Pitali smo građane koje su njihove sugestije za uređenje tvrđave kako bi sadržaj bio kompletniji. Realno jedna od najlepših stvari u gradu je tvrđava, koja stvarno daje jedan pečat fenomenalan gradu, jedno lepo šetalište. Što se mene tiče, možda malo više nekog sadržaja tamo, nekih malo više kafića za sedenje sada kada je lepo vreme, a to bi nešto dodao, a menjanje nekako nikako, znači autentičnost je ta starina. U suštini ne bi stvarno ništa menjao, možda taj sadržaj koji je, ajde da kažem, jednoličan, prošetamo, napravimo krug i izađemo da pijemo kafu negde, možda takav. Šta biste dodali? Pa možda neki, ajde da kažemo, neki kafić, bar, možda neko za decu, igralište. Treba više zelenila, malo da bude čistije, mobilijara i da bude osvetljenije. U tvrđavi bih ja dodao golove, stadion, tobogan, ne, još. I... Još nešto za decu. I ljuljaške. A možda ovih tobogana i tako to, ljuljaškica... To je to, u suštini stvarno ništa. Ima dosta zelene površine i to je najbitnije. Eto, to bih recimo, nekih kućica, nešto, pesak. Više stvari za decu da imaju više za animacije, da bude više igrališta za samo decu. Jer je to najbitnija stvar. Niška tvrđava je danas jedan od najstarijih i najvrednijih spomenika kulture grada Niša. Tvrđava se nalazi u samom centru grada na desnoj obali reke Nišave. U njoj se nalazi letnja pozornica, Balibegova džamija, planinarski dom, digitalni muzej i više spomenika kulture kao i kafići i restorana. U letnjem periodu tvrđava je centar kulturnih događaja, filmskih susreta, Nišvila, koncerata i muzičkih svečanosti.